Za manje od mesec dana u Srbiji će početi da radi sistem uzbunjivanja javnosti u slučaju nestanka deteta. Amber Alert, tako je poznat u svetu, a kod nas će nositi ime Pronađi me. Kada proradi, sistem će omogućiti svima nama da pomognemo u potrazi za nestalim detetom. Na koji način ćemo svi biti alarmirani, pod kojim uslovima će biti pokrenut sistem Pronađi me i koji će sve biti deo sistema uzbunjivanja? O tome govorimo danas. Moj gost je Igor Jurić, čovek koji je uspeo da nadraste ličnu tragediju i u ime ćerke kojoj je život nasilno prekinut, svu svoju snagu usmeri ka zaštiti sve druge dece. Dobro jutro, dobro mi došli i evo, kakav je osjećaj kad znate da ste uspeli u realizaciji jedne ideje posle mnogo vremena, mnogo truda, mnogo poteškoća, odlaganja, mnogo razgovora, čega je sve još bilo tu, to ćete mi vi reći. Kad ste krenuli, koliko traje ceo ovaj proces? Pa evo, ulazim u devetu godinu, dakle 8 godina je punih i što se osjećaja tiče, mnogo sam ponosan. Ponosan pre svega zato što ćemo biti prva država u regionu koja će imati ovakav jedan sistem. Nekako smo se ipak izdigli iznad drugih po pitanju zaštite dece, bar po pitanju nestale dece, i to je, čini mi se, jedan veliki uspeh. Mislim da nam i druge zemlje zavide. Ja sam svedok toga. Obilazio sam u protekle 2 nedelje region i razgovarajući sa drugim ljudima i sa novinarima, oni su zaista svi postavljali pitanje kako ste uspeli. Nekako se onako lepo baš osjećam. Mislim da će ovo biti jako važna stvar, da će se mnoge druge zemlje, pogotovo iz regiona, pokušati ugledati na nas, i to te onako čini dodatno, neću da kažem uspešnim, nego zadovoljnim. I ne mogu sad da vas ne pitam, odakle ste crpeli snagu za sve ovo? 9 godina. 9, jer rekao sam, a i zna javnost, tragediju koju ste proživjeli. Odakle snaga za sve ovo? Pa mislim, suvišno je govoriti, ovo je sada jedna misija i neće prestati do kraja života. Nekako, ja sam uvek govorio da imam, ako se to tako može nazvati, imam jedan problem griže savesti što nisam svom detetu uspeo pomoći u najtežim trenucima života. Ona je tražila tu pomoć kao roditelj, nisi bio tu i jednostavno ne možeš, a da se ne osjećaš loše, da te ne grize savest zbog toga. I zaista mi jeste nekako želja da svoj život ispunim na način da ću pomoći drugoj deci kad već nisam mogao svom detetu. I to jeste jedna misija. Ja, čini mi se da s obzirom na neke projekte koji sada dolaze, mislim da smo na jednom jako dobrom putu da joj se bar na neki način odužim. I upravo energija, čini mi se, nije nikad veća. I da tek sada onako sam pun snage, sa puno stručnih ljudi radim i mislim da ću tu misiju uspeti i izvršiti na neki način, da ću do kraja života uspeti da promenimo još mnoge stvari po pitanju zaštite dece. Rekli ste 9 godina, bilo je brojnih poteškoća. Šta je najteže bilo na ovom putu? Pa najteže... Oko čega se najviše čekalo? Pa najviše, kada govorimo o nekim velikim promenama, dakle promeni zakona, sistema, načina funkcionisanja, preventivnih aktivnosti po pitanju zaštite dece, uvek su tu nekako političke odluke. Najteže je ubediti donosioce odluka zašto je to važno. Kao društvo smo uvek nekako ustaljeni u jednom načinu rada koji je često u nekim slučajima zastareo, ne idemo u korak sa vremenom, i onda kada želiš da uneseš neke novine, onda je to uglavnom pitanje iz institucija tipa pa nemojte sada, ili rano je za to, ili nije vreme, ili ne može to. To je nekako rečenica koju kada dobiješ, kada dođeš sa jednom idejom i kada čuješ odgovor ne može to kod nas da uspe, onda mi to totalno, ne da me demotiviše, nego me zaista dodatno motiviše da pokazat ću da može. I to je generalno problem. Mi smo imali veliki problem nerazumevanja, pre svega u Ministarstvu unutrašnjih poslova, i zaista ja svaki put se zahvaljujem i ovog puta ću se zahvaliti ministru Gašiću što je na prvom sastanku koji smo obavili po njegovom dolasku na funkciju razumeo ono čemu smo pričali, i pre svega što je dozvolio stručnim ljudima iz svog okruženja, službenicima MUP-a koji su pre svega zaduženi za nestala lica, za otmice i neko ko se bavi tom tematikom,
ko je dobio mogućnost da radi. Dakle, oni su bili na tim nekim sastancima pitani da li ovo može da nam pomogne. Oni su rekli da može, on je rekao možete da radite. I to je generalno to. Na kraju, ta neka teška odluka ili prepreka zapravo nije toliko teška ako imaš čoveka na pravo mesto koji će samo klimati glavu. Da, ako se razumete, ako Absolutno. Neko razume važnost celog ovog procesa. Ono što je izvesno jeste kreće od 1. novembra. Ko će sve biti uključen? Evo, rekli ste da je u toj procesu od 9 godina bilo najviše nerazumevanja od strane tadašnjeg ministarstva unutrašnjih poslova, koji je važan učestnik u ovome, da. Ko sve još učestvuje? Ono što je generalno važno za ovaj sistem i što ljudi treba da znaju da policija neće menjati svoj način rada. Dakle, oni svoje procedure neće menjati i kada pričamo o učesnicima u samom procesu, najvažniji su pre svega građani. Zatim tu kao ključ vidi medije i to je ono što je ključno. Dakle, policija ne menja svoj način rada, ali traži pomoć od zajednice, traži pomoć od medija, od mobilnih operatera, od građana pre svega, da se svi na neki način osvrnemo, pomognemo, zapitamo, jednostavno budemo budniji nego inače kada nestane jedno dete. I to je ono što daje snagu ovom sistemu. Dakle, kada se sistem pokrene, svako od nas će znati svoju ulogu, šta treba da uradi u datom momentu. Ono što ste i vi kao mediji često imali problem, a sigurno ste svesni toga da kada nestane jedno dete, vi zapravo niste znali da li da objavite nestanak. Želite da pomognete, a ne znate da li ćete ugroziti potragu, da li ćete napraviti možda štetu vezano za... Da, iz najbolje namere, da. Iz najbolje namere. I to je bilo zaista onako, i ja sam često bio u dilemi, mi vodimo registar nestalih lica, ali kad nisi 100% uključen u sam slučaj, samu potragu, onda često dovodiš i sebe onako, ajde da kažem, u pitanje da li ću raditi nešto pogrešno. Po pitanju ovog sistema to se apsolutno neće desiti. Dakle, vi ćete imati tačne instrukcije. Eto, je li sad sve utanačeno? Pošto i malo pre kad smo pričali o tome, o tim teškoćama koje su bile na putu sprovođenja Amber Alerta, je li sad sve utanačeno? Rekli ste, policija ne menja svoj način rada. Hoće mediji, hoće građani imati... kako to da kažem, uputstvo, jel? Apsolutno, apsolutno, da, o tome se i radi. Dakle, vi ćete kao medij, ajde da sada praktično kažem kako ćete... Ajmo prvo od medija, ajde da, sad... Da, upravo, dakle, sistem smo gradili iz nekoliko faza će se graditi. Dakle, ova prva faza koja će doći 1. novembra će podrazumevati da se u sistem uključuju mediji, mobilni operateri, građani naravno, i autobuske i željezničke stanice koje imaju tehničke mogućnosti za to i aerodrom Nikola Tesla. Dobre. Dakle, to je prva faza i on će obuhvatati način rada po principu da policija će vama, nakon ispunjenih kriterijuma kada nestane jedno dete, ti kriterijumi su jako važni i na njima smo mnogo radili, jer ne može se pokretati sistem za svakim nestalim detetom, zato što on gubi smisao. Na godišnjem nivou u Srbiji se prijavi nestanak između 1300 i 1500 mališana i to bi zaista svaki dan da se pokreće 3-4 puta, on nema svoju svrhu. Dakle, kada se ispune kriterijumi... A šta je kriterijum? Kriterijumi su... Ja ću vam samo neke navesti, pošto će MUP izaći pred 1. novembar sa kompletnim i svim kriterijumima, ja ću samo reći da bi vi imali jasniju sliku. Dakle, ako nestane dete mlađe od 7 godina, sasvim je logično da to dete ne može da brine o sebi, o svojoj bezbednosti, u nekom nepoznatom okruženju je i njemu je ili njoj je ugrožen život. Dobre, pokreće se sistem. Ukoliko je dete mlađe od 18 godina, a recimo ima neki oblik autizma, oblik invaliditeta, eventualno neke lakše intelektualne teškoće, samim tim... Znači, dete, opet neko ko ne može u potpunosti, ne može u potpunosti da se stara o sebi, pokrenut će se sistem. Kada se zna, recimo, kao u Tijaninom slučaju, ona je prvi put nestala, pronađena je patika kao trag eventualne borbe ili slično, 15 godina, dakle, sistem se pokreće. Ili recimo ukoliko je nekom detetu potreban lek da bi moglo normalno da funkcioniše neki medikament, a nestalo je, ne zna se gde, pokrenut će se sistem. To su neki kriterijumi, ne računajući sada i neke kriminalne otmice ili slično, kada se zna pouzdano da se to desilo, pokrenut će se sistem. On se pokreće odmah bez nekog preteranog razmišljanja? Ne, dakle, imali smo veliku dilemu da li će sistem pokretati naša policija ili tužilaštvo, s obzirom da je kod nas na snazi tužilačka istraga, po nekoj logici
trebalo bi možda tužilaštvo da pokrene istragu, ali smo došli do zaključka da je policija ipak ključna jer je na terenu i može najbrže da deluje. Tako da načelnici policijskih uprava koji trenutno i prolaze obuke MUP-a vezano za pokretanje sistema... Znači, bit će sad obuka do 1. novembra? Apsolutno, da, oni već prolaze te obuke. Načelnici policijskih uprava će biti zaduženi za pokretanje sistema. Kada se pokrene sistem, vi ćete kao mediji dobiti jedan formatirani poster gde će biti fotografija nestalog deteta, ime, prezime, neki osnovni podaci i ono što je policija u mogućnosti da vam dostavi u tom momentu, da li možda gde je zadnji put dete viđeno, šta je imalo na sebi i slične podatke. Taj poster vi ćete imati obavezu odmah po informaciji po dobijanju istog da objavite u tom momentu i da isto objavljujete na svakih 30 minuta u rasponu u prvih 8 sati nestanka. Dakle, svakih 30 minuta vi prekidate program, objavljujete informaciju vezano za nestanak, eventualno dopunjenu. Jel su tih 8 sati najvažniji ili... Tih 8 sati su zaista najvažniji, zato što statistika neka pokazuje, ako je dete recimo žrtva kriminalne otmice, da je vek i život traje od 3 do 4 sata. To je nešto što je neka statistika ne samo kod nas, nego na globalnom nivou, a eto iz iskustva mogu reći da je Tijana živjela upravo 3,5 sata nakon otmice. I nakon 8 sati vi ćete do isteka 48. sata imati obavezu da isto tu informaciju svakih narednih sat vremena objavljujete do isteka 48. sata. Nakon isteka 48. sata, ukoliko se dete ne pronađe, policija nastavlja naravno svoje redovne procedure, potragu, a vi kao mediji nemate više obavezu da objavljujete, osim ako se policija opet ne javi sa nekim važnim informacijama i novim nekim zahtevima. Dakle, to je što se tiče medija. To će morati da rade svi mediji u našoj zemlji, dakle, od nacionalnih, lokalnih, kablovskih emitera i to je nešto što je vezano za medije. Što se tiče mobilnih operatera, oni će imati obavezu da objave putem SMS poruke da je nestalo jedno dete, dobit ćete jedan link gde ćete moći da vidite šta se desilo. Nije se mogla kompletna objava putem SMS-a zato što je previše karaktera i onda bi moralo više poruka da se pošalje, a to je tehnički mnogo zahtevnije za same mobilne operatere, recimo. Mada se u nekoj budućnosti razmišlja o nekim drugim načinima da se SMS poruka apsolutno i ne koristi. Zatim će... Samo da na trenutak se zaustavimo. Rekli smo malo pre, dete do 7 godina koje ne može brine sebi, deca sa bilo kojim vidom teškoće zdravstvene koje ne mogu da staraju u sebi. A šta se dešava, kakav je postupak ako nestane 15-godišnjak koji nema ništa od ovih kriterijuma koje ste naveli? Pa to je upravo, to je sad jedan izazov. Dakle, zato će to raditi policijski stručni ljudi, ljudi iz policije koji mogu da procene. Znači, procena toga je na policiji. Jeste, da, ta procena je na policiji, ogromna je odgovornost, zaista, ali ponavljam još jednom, sistem zaista funkcioniše tako da kada se pouzdano utvrdi da je dete u životnoj opasnosti, da se on pokrene, ne smemo gubiti na njegovom značaju i to je nešto što je jako važno. Dakle, ono što je moja bila ideja kada je Tijana nestala, i imali smo jedan slučaj, ne znam da li se tog slučaja sećate, ali on uporedo se desio kada je Tijana nestala. To je slučaj male Ivane Podraščić. Ivana je nestala nekih 10 dana nakon Tijaninog nestanka. I ja sam posle zaista mnogo analizirao i Ivanin slučaj. Zato što ja sam izlazio u medije kada je Tijana nestala, obaveštavao sam javnost, imao sam snage da se nosim sa tim, stalno sam delio neke Tijanine fotografije, video snimke, sve što sam imao, znajući da ukoliko ona nestane i bude na neki način zaboravljena i ukoliko ja ne budem držao u fokusu javnost, plašio sam se da će ona jednostavno izaći iz nekog fokusa i da se neće dovoljno ona tražiti. Uporedo nestane mala Ivana i za malom Ivanom ja ću vam biti potpuno iskren, izašlo je nekoliko članaka u medijima i zaista nije bilo ni 5% te pompe i potrage i nekako uznemirenje javnosti kao što se desilo sa Tijanom. I onda sam Tijana, a što je jako Tijana, čudno, s obzirom da se desilo samo 10 dana posle vaše Tijana 15 godina, Ivana 15 godina. Na kraju, kada se sve završilo,
Tijana, strašna tragedija i strašna smrt. Ivana, čini mi se, još i teža. Dakle, Ivanu je ubio Darko Kostić, to je bila strašna tragedija i stravična smrt, zaista jedno žestoko zlostavljanje. I onda sam ja došao, zaista onako razmišljaš, zašto je Tijan moje dete i ja Tijanu najviše volim, ali zašto je ona bolja od male Ivane i zašto se za Tijanom toliko digla prašina, ajde, ako tako mogu da kažem, a za Ivanom ne. I ovim sistemom, dakle, zato je važno da bude sistem kad se pokrene, da se svi na neki način pokrenemo, zato što svakom detetu moramo dati istu šansu. I kada govorimo o tome, dakle, policija će imati tu odgovornost da proceni dobro, ali ljudi koji rade, razgovarao sam sa njima, mnogo vremena smo sada provodili, pogotovo u ovoj radnoj grupi, oni zaista znaju svoj posao i te neke procene njihove sigurno će biti dobre kada govorimo o pokretanju sistema i da tu neće biti problema. Mm. E, dobro, a šta je s građanima? Ok, dobiju SMS sa tim nekim podacima koji imaju, vide na televiziji, ali šta je u njihovom opsegu delovanja? Znate kako, kada je, opet ću se vratiti na taj konkretan slučaj, kada je Tijana nestala, i to je generalno neko naše danas razmišljanje, a to je ono tipa, nije moj problem, život drugih ljudi, niti me se tiče bilo šta od toga. I onda smo došli do toga, do te situacije u Bajmoku, da kada je Tijana nestala, da i nekoliko dana nakon nestanka, niko se nije setio ni jedne neke, ajde da kažem, možda neobičajne okolnosti u tom mestu. To je malo mesto, 6000 stanovnika. I tu je kružio jedan automobil Beogradske tablice celo veče. Dakle, bukvalno celo veče, crveni Golf, on je kružio Beogradske tablice, nikoga nije primetio. Nekoliko puta je dolazio na taj sportski centar gde se dešavalo taj neki turnir gde je Tijana i bila, pa krenula kući i odatle presretnuta, i niko se toga nije setio. Ono što je danas naša obaveza kada dobijete ovu poruku, kada vidite objavu, je zaista da se osvrnete oko sebe. Da neke... Da malo razmislite o tome, da to lice prepoznate u eventualnog otmičara ili neko koje je možda počinio otmicu, da budete zaista, da se zagledate malo u tu fotografiju, jer ćete baš možda vi biti osoba koja će negde videti tu osobu. Konkretno ću vam reći, u slučaju u Nišu, kada je u pitanju Ninoslav Jovanović, koji je oteo devojčicu iz Niša i držao je zatočeništvu 10 dana, on je bio čovek koji je sa tom devojčicom sutradan nakon otmice, dakle, devojčica je nestala u Suvom Dolu, a on je nekoliko u Brzom Brodu, dakle, to je nekoliko kilometar i po dva, tri udaljeno od mesta nestanka, on je slobodno šetao sa devojčicom, čak je bio i u nekim prodavnicama, kupovao hranu ili slično. Niko nije znao niti da je on otmičar, niti da je dete oteto. Dakle, mi se sada budimo kao javnost, mi moramo da se osvrnemo oko sebe, i ono što će biti jako važno u nekom narednom periodu, dakle, ne idemo samo na to da ćemo pokretati sistem vezano za potragu za detetom, nego ćemo imati obavezu i da edukujemo građane. Ta edukacija je kroz medije, kroz kampanje, trajala u svim zemljama koje su vodile sistem godinu, dve, i nakon dve godine, nakon evo već iduće godine, kada 1. novembra budemo razgovarali o ovom sistemu, to će biti nešto što je uobičajeno kod nas. Mi znamo da postoji i znamo šta nam je obaveza. Baš sam hteo da kroz konkretan primjer, da mi, ako možete, objasnite kako bi to izgledalo. Evo, recimo, desi se do toga da je neko oteo neko dete i vi sad dobijete neki vid informacije, možda čak i fotografiju, svejedno, ajde fotografiju da uzmemo. I sad, ja sam recimo u prodavnici ili na benzinskoj pumpi i vidim sumnjivo vozilo sa sumnjivim čovjekom i prepoznam to dete. Šta ja radim? Vi ćete imati broj, prvo na samom formatiranom tom posteru, vi ćete imati brojeve na koje se možete obratiti. Naravno, tu je uvek broj koji je standardni broj za policiju i njima ćete se obratiti. To mi je jasno, Igore, ali znate kako, ako ste vi savestan građanin koji učestvuje u ovom sistemu i sad u situaciji ste ovoj, kao što sam naveo, vidite na benzinskoj pumpi sumnjivog čoveka, prepoznate dete, To je jedna strašna stvar. Malo ko od nas će ostati hladan na to, uspeti da ne odreaguje nikako, da ne ostane, jeli, sumnjiv otmičaru. Hoće biti neko uputstvo,
šta da radim? Ok, pozvaćemo broj, ali dok ne pozovem broj, šta da radim? Kako da se ponašam? Gde da odem? Da ne otkrijem sebe da sam prepoznao situaciju? Sve će naravno zavisiti od situacije do situacije. Verujte mi, kada se već otmičar prepozna, koliko god nam sada to delovalo neverovatno i uopšte da možda i ne znamo kako da se ponašamo, imat ćemo, dakle, ono čemu ja govorim, imat ćemo edukacije i kampanje kako da se mi ponašamo, šta je nama i šta je zadatak zapravo nas građana. Ono što je jako važno, da budemo i vrlo jasni u tome kako treba da informišemo policiju. I to je ono čemu ste i vi govorili. Dakle, jako je važno da ne zatrpavamo policiju pogrešnim informacijama, namerno, možda želeći da zbunimo policiju. Nije apsolutno problem ako vi imate opravdanu sumnju. Ali to je upravo ono na čemu treba sada da radimo. I način kako ćemo se... Zašto bi neko želeo da zbuni policiju? Valjda smo više tu svest toliko podigli na... Slušajte, ono govoreći iz našeg slučaja kada je Tijana nestala, jer sad pominjem taj slučaj stalno, ali najlakše mi je govoriti o tome, to je lično iskustvo, pa onda znam o čemu govorim, vrlo jasno. Bilo je jako puno tih lažnih dojava. Da li su to namerno dojave bile lažne ili ne, ne mogu tome da sudim, ali je zaista bilo mnogo lažnih dojava. I možete misliti kada je u nekom momentu posle 6. i 7. dana potrage za Tijanom, mi smo imali želju da kao porodica uz pomoć nekih prijatelja iz inostranstva da raspiš nagradu. I onda nas je policija molila da to ne uradimo, jer je već bilo jako, jako veliki broj je bio tih nekih lažnih dojava i onda su se plašili da će totalno ugušiti nekako rad policije, želeći da možda dođu do te neke nagrade na bilo koji način. Tako da je ta edukacija jako važna i mnogo je bitno da znamo kako ćemo se ponašati. Ponavljam još jednom, trajaće. Dakle, mi ćemo kroz ove emisije, nadam se da ćemo i dalje dobijati priliku da govorimo o sistemu i šta je važno raditi. Mi ćemo i kroz ovakve emisije govoriti građanima, ovo je važno da uradite na ovaj način, da se ponašate i da zajedno zaista doprinesemo da jedno dete koje se bori za život, eventualno u tom momentu sretna i zdrava, bude vraćena kući. Dobro, da li je ostala možda mogućnost pokrivanja još nekih aktera u ovom celom sistemu koje ćete tek u narednim fazama, koje za sada nisu usklađene sa ovim sistemom? Pre svega mislim na društvene mreže. Društvene mreže, koliko mogu da budu dobre, toliko mogu i... Bukvalno je mač sa dve oštrice. Kako će ova važna stvar uspeti da bude uređena na društvenim mrežama? Mi smo, društvene mreže su jako bitne i dobro ste rekli, dakle koliko mogu da doprinesu potrazi, toliko mogu i da štete. Međutim, društvene mreže nismo u ovoj prvoj fazi uključili upravo zbog toga što recimo Meta, koja je vlasnik Instagrama i Facebooka, nema odgovorne osobe koje mogu sa nama, tačnije sa našom državom, da potpišu ugovore da kada se dostavi informacija za nestalo dete, da u momentu kada policija to zatraži, da mi budemo potpuno sigurni da će sve informacije biti uklonjene recimo sa društvenih mreža i da neće štetiti samoj potrazi ili samom detetu ukoliko je recimo pronađeno, pa da se dalje ne širi informacija vezana za lik, ime i sve ostalo. Tako da mi još uvek imali smo razgovori sa poverenikom za zaštitu informacije od javnog značaja, da je to jedna bila velika polemika koliko će pomoći, odmoći te društvene mreže, i radimo na tome da Meta dođe u Srbiju, da ima zvanično svoju kancelariju, da ćemo moći sa ljudima koji će biti odgovorni i koji će imati pravo potpisa i koji će garantovati da ono što policija traži da bude upravo, da se radi onako kako to policija zahteva, a da to ne radi društvena mreža sama po svom nekom nahođenju. I to je ono što je bitno znati, da će u toj drugoj fazi biti uključena društvena mreža, tačnije društvene mreže sve, koje mogu, sa Viberom smo već obavili ovaj razgovor, oni su spremni, tako da će oni ući u tu drugu fazu, ali što se tiče Mete, rekao sam koja je problematika. Kad bi trebala ta druga faza? Ta druga faza će krenuti odmah nakon implementiranja ove prve faze, i u tu drugu fazu uključujemo, osim društvenih
društvenih mreža koje ste pomenuli, tržne centre, dakle tržni centri će u svojim objektima... Šest bilbordima, naročito ovim... Elektronski bilbordi, dakle marketičke agencije koje posjeduju elektronske bilborde, oni će biti, tu je zaista velika onako tehnička prepreka kako ćemo njih sve obaveštavati da u istom momentu objavljaju te informacije, tačnije tu fotografiju i taj poster. Zatim će tu biti naftne kompanije, benzinske pumpe, Putevi Srbije će se možda uključiti već u ovoj prvoj fazi, ali to ne mogu da garantujem, to je još... A kako, na koji način? Na način da će umjesto vozite pažljivo, da će biti posetite sajt MUP-a Nestalo je dete ili neka informacija koja može da stane u tu... Da vas odvede do adrese gde bi trebalo da... Bukvalno da imate informaciju da je dete nestalo, da treba da se dodatno eventualno informišete i to su, ajde da kažem, nekako bit ćemo pokriveni kao cela država i zaista statistika i neka iskustva iz drugih zemalja, a ja sam eto imao priliku da razgovaram sa svim predstavnicima svih zemalja koje imaju sistem u Evropi. Imali smo priliku zajedno sa predstavnicima MUP-a da budemo i u Americi, da vidimo kako oni pokreću sistem, koji su njihovi izazovi, sa čim su se oni susretali u implementaciji kroz ove godine. I mislim da upravo zahvaljujući našim lošim iskustvima, zahvaljujući iskustvima drugih zemalja, da mi zaista imamo priliku da budemo po svom kapacitetu i radu samog implementacije sistema, da možemo imati najbolji sistem u Evropi. Dobro. Od ovoga što je još ostalo da se pokrije, poziv je otvoren, koga vi očekujete, ajde ne kažem priželjkujete da se prvi javi? Neće se oni javljati, njima će se država javiti. Dakle, što se tiče tih drugih činilaca, to će biti upravo onako kako se i do sada radilo, a to je da će se MUP javiti svima, da će to proći kroz neke, kao što su mediji dobili kroz REM uputstva i neke zakonske obaveze koje će mediji imati po pitanju jednog nestalog lica, maloletnog lica, tako će dobiti i svi drugi uputstva. Neće se niko imati obavezu javljati, nego će se njima država javiti sa obavezama šta treba da rade u slučaju jednog nestalog, instrukcijama u slučaju nestalog deteta. Tako da po prvi put mogu da kažem da je ovo rađeno jako dobro, da su ispoštovani svi rokovi, da je i MUP i drugi deo, drugi činioci, drugi učesnici u radnoj grupi, a tu mislim na sve druge institucije, dakle Ministarstvo telekomunikacije i informisanja, rad, socijalna politika, Ministarstvo prosvete koje je također jako aktivno učestvovalo i svi drugi akteri koji su bili, neke nevladine, druge organizacije, su zaista dali ogroman doprinos da ovaj sistem zaživi i na kraju da bude funkcionalan i uspešan, kakav će biti 100% sam siguran. Da. I nadamo se će biti takav. Evo, za kraj mi samo recite, ok, najveći deo posla je urađen, za manje od mjesec dana startuje Pronađime ili Amber Alert. Ajde vas pitam, ajde, posle 9 godina koliko ste radili na ovome, da dođe do uspostavljanja ovog sistema u ovom probnom periodu. Šta najviše priželjkujete, čega se najviše plašite? Pa najviše priželjkujem da ćemo zaista dobiti poverenje građana. To je jako bitno, a to će opet biti uz taj rad koji sada dolazi, način funkcionisanja. Zatim se nadam da ćemo uspeti da sada do 1. novembra, i to je onako sada tehnički i zahtevno, ali se nadam da ćemo uspeti da bude jedna dobar test gde ćemo i vi mediji gde ćete dobiti uputstvo šta treba da uradite. Mi nećemo objaviti da je nestalo dete na sreću, ali ćete dobiti uputstvo da sa jednim posterom da je sistem pušten u rad. Isto to će dobiti i ljudi koji na svoje telefone. I ono što zaista priželjkujem da ovaj sistem nikada ne upotrebimo. To je ono što je nekako bila ideja, da sistem postoji za zaista neke momente, teške momente po život neke dece, ali se ja nadam da tih momenata neće biti. Ja, nisam spitao na početku, koliki je procenat dece koje se nađu putem ovakvog sistema? 96% do 97%. Dakle, eto i u Americi sada kad smo bili, mogli smo da vidimo sva imena dece, statistiku, vreme koje je proteklo od momenta nestanka do pronalazaka. 96-97% je, govorim, svake godine. I ono što vam mogu reći, u Americi je na ovaj način 2328 dece do dana spašeno samo zato što je sistem pokrenut na vreme i što smo kao građani, to jest oni, što su učestvovali na pravi način, dali svoj doprinos,
prijavili sve ono što su trebali da prijave i decu vratili kući. Da, što je najvažnije, što i jeste cilj. I kad ste rekli, mi smo prva zemlja u regionu, da li možda imate informaciju da će nas neko slediti u ekipa MUPA iz svih kantona, iz Bosne i Hercegovine je bila sa nama u Americi. Dakle, oni su jako zainteresovani i ljubomorni. Ja sam imao, evo sad u Sarajevu sam bio prošle nedelje, razgovarao u Ministarstvu bezbednosti i oni su zaista onako, mogu da kažem, zaista jako skeptični da oni mogu tako nešto da urade kao mi, ali Crna Gora je izuzetno zaista zainteresovana i nadam se, jer kada okupimo sve zemlje ex-Jugoslavije, regiona, imamo isto govorno područje, na neki način smo bliski, vrlo lako se prelazi zemlju u zemlju. Kada budemo uspostavili, čini mi se, jedan sistem za sve zemlje, onda smo radili tek pravu stvar. Da, jer nije mali taj prostor. Nije mali prostor, ali nije ni toliko veliki da ne možemo zajedno da spašavamo jedno dete. Mnogo vam hvala, evo i ja u želji da sve funkcioniše kako treba, jer se radilo prilično na ovom procesu, ali vidimo se mi tokom novembra i decembra da pričamo kako se odvijaju stvari. Hvala vam lepo i funkcionisat će sigurno kako treba. Hvala vam.